Nakon 30 godina u Baški zaseok Milosavljevići stigao je asfalt. Na ovoj izuzetno nepristupačnoj deonici gde su i teški uslovi, danas je konačno odrađeno asfaltiranje deonice duge 2 km. Sredstva za asfaltiranje ove deonice skupili su meštani ovog zaseoka, a ostatak je dalo javno preduzeće Putevi Srbije. Odnosno, 1.200.000 su skupili iz zaseoka Milosavljevići, a ostatak od 18 miliona je dakle dalo upravo ovo javno preduzeće. Ovo je još jedno selo u kome je završen asfalt. Nalazimo se u mesnoj zajednici Va. Ovde se izvode radovi na asfaltiranju puta u dužini od 2 km sredstvima javnog preduzeća Putevi Srbije. Ovaj put, ova deonica, odnosno košta oko 18 miliona dinara. Građani su učestvovali sa meštani ovog zaseoka ovde sa 1 milion dinara, a znači ostalo je Putevi Srbije, odnosno država, 18 miliona je ukupna vrednost. Ovaj put je od izuzetnog značaja za mesnu zajednicu Ba, a ne samo za mesnu zajednicu Ba. Ovaj put spaja i mesnu zajednicu Slavkovica. Ima tu jedan deo koji je oštećen u poplavama, u elementarnim nepogodama koje su zadesili naš kraj, to moramo sanirati da bih se ovaj put spojio sa mesnom zajednicom Slavkovica. Pored mesne zajednice Dići, gde je na jednom delu praktično i nije bilo puta, ovo je još jedna mesna zajednica u kojoj je bio nepristupačan teren i teško uraditi pripremne radove za asfalt. Pa jeste, vidite i sami koliko košta, znači ovih 2 km puta, znači ovde put nema ni toliko širinu, znači ovde nije širina asfalta 3-3,5 metra, ovde je širina asfalta 2,5 metra, jer jednostavno uslovi nisu dozvoljavali da se uradi širi asfalt, ali vidite i sami i sa 2,5 metra širine asfalta i sa po pola metra bankina, znači to je ono knap i taj put baš košta, mislim, odnosno ovaj put košta 18 miliona dinara, znači to nije mala suma novca. Da smo mi radili iz našeg budžeta, verovatno ne bi bili u mogućnosti da ovo uradimo, ali zahvaljujući, znači, državi, odnosno vladi, predsedniku Aleksandru Vučiću, znači mi smo uspeli da uradimo ovaj put za ovaj deo naseljenog mesta Ba i za meštane mesne zajednice Ba. Znači, kao što sam rekao, ovaj put je od izuzetnog značaja, znači putevi treba da se grade, treba da se asfaltiraju, ali jednostavno mi nismo bili u mogućnosti da sve to uradimo iz naših sredstava, iz našeg budžeta, ali nadam se da ćemo u narednom periodu, ne da se nadam, nego očekujem da ćemo u narednom periodu i nastaviti da asfaltiramo puteve po mesnim zajednicama i po samom naseljenom mestu da uradimo još ulica i da obnovimo ulica po Ljigu samom i po naseljenom mestu Belanovica i u celoj opštini našoj da nastavimo sa ovom praksom. Mi smo od 2015. mi iz naših sredstava uradili 30 km, asfaltirali smo puteva po mesnim zajednicama. U ovoj godini je preko 20 km, nadam se da ćemo i sledeće godine dobiti od 10 do 12 km u mesnim zajednicama koje nisu dobile asfalt i da ćemo krenuti ponovo da asfaltiramo mesne zajednice koje su već dobile, znači da napravimo jedan krug i da krenemo ponovo u asfaltiranje i da polako svaka mesna zajednica i svi putevi po mesnim zajednicama budu da dobiju asfalt. Obično kada dođemo u neko selo, sve pitamo od kolikog značaja će biti put koji se radi upravo u njihovoj mesnoj zajednici. Pa evo, tako je i u mesnoj zajednici Ba. Koliko ovde domaćinstava ima, rekoše da spaja više sela i da će biti od velikog značaja. Pa put spaja dva sela, Ba i Slavkovicu, zaseok Milosavljevići, dužina 2 km, od velikog značaja, preko 100 ljudi koristi ovaj put ovde, što svaki dan sporadično imaju imanje, obrađuju imovinu. Ima dosta male dece, zato smo dali prioritet ovom kraju ovde, ali nećemo s time, znači sad imamo i dalje da radimo, po obećanjima i Dragana Lazarevića, predsednika opštine, kome svu zahvalnost njemu dajemo za ovo što je uradio, jer mi smo ovo čekali čitavih 30 i kusur godina.
mnogi nisu verovali, ali istina je. To se obistinilo i baš mi je drago što sam deo kompozicije ove vlasti, eto da kažem tako.